I posebno došli klip danas danas, igremo. I dobrodošao, mislim, i dobrodošao u dugo iščekivani serijal. Minecraft preživljamo, ajmo sada. Ajde. Čekaj sam da je on. Ostavi. Svima, ja sam Ivana, ima tvoj grupu. Stop! Stop, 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 stop! Znači, ajmo. Znači, ćemo... Prvo ćemo napraviti... Ćemo... Početak, mislim, ja. Napraviti... kako zove... Znači, za početak ljudi, svi, mislim, subscribe-ajte se svi na ovaj kanal, popravite se za još. Koči malo ovdje. Samo ovako da... brate. Znači, sad ćemo nešto sagraditi. Šta? Pogledajte šta. Kuću. Okej. Znači, kuću ćemo sad sagraditi, samo ne znam gde. Znači, ovdje ovako sve mora ovako cipat. Znači, ovako tu kao kabinu nešto. Okej. Može i ovako načeg. Treba će nam puno toga, a i treba će nam, kako se zove, treba će nam i, kako se zove, treba će nam i, kako se zove, treba nam, no? Jo, brat. To je ovo je prva epizoda, tako da ćemo tako staviti naslov i... A sad ćemo mi napraviti kuću, to nam jedino preostaje. Ovaj cvijet ćemo ovako da pokupim, da imamo nešto, onda bude kao neki ukras nešto. A sada... Za samo sve one koje ne znaju, sigurno se vi sad pitate šta tu radiš, odu, on preživljavanje, zašto nisi ništa probio. Znači, samo ovako, ovdje pa se ječemo, sad će imati to. Okej, i ajmo sada. Znači, šta ćemo napraviti? Evo bi mogli bismo tu negdje da napravimo kuću. Evo, može tamo. Sad da me upadnemo u ovu lavu pa ćemo ići ovim putem. Okej. Dobar, okej. Samo ovako ovo da presjećemo, ovo nam ne treba. Baš smo na super lokaciji, super. Evo, ići ću još ovako. Bravo. Može ovako, tako da ima 28 ovih, ne znam šta je.
Hajde ovako da pomerimo tamo. Da imamo, na primjer, mjesto da tu napravimo možda kuću. Možda. Nisam rekao da ćemo tu napraviti, rekao sam da ćemo možda napraviti. Dobro je, već je dan je, tako da... Znači, ajmo ovdje. Ajmo ovdje. Pali vi, ajde ovdje. Ja sam Marija. Nisi, nego Ivano. To je moja sestra se zove Ivano, vjerujte mene. E, ajde. Ajde, druže. On to ide na kompu, da imate. Pa vidi da je na kompu. A na Fribu? Nije na Fribu, nego instalira, da? Da, jeste u stvari, na Fribu, da. Ovako ćemo seći još ovaj 2D-a dole, no. I, nema ni gore. Treba mi da se popne gore. Opet, ne, upao sam u želoje, ne. A, ne, brate, žele, ja žele, mrzim ove žele, ajde ovako seđemo. To li je moguće? Kako sam se popeo? Mogu čak i ovo da posećem, ne? A mogu? E, super, onda će ovako ovo seći da imamo za drugo. Pa ćemo prvo ovako sve. Ovako ćemo ovo sve početi. Znači ovako ćemo ovo sve posjeći da imamo, na primjer, za peć ili za nešto, tako da ovo je. Brate, sam da je ovo posjećam pa možemo nastaviti. Sad ću ovdje. Šta je ovo bukta? Bambusi. Beži Milana, ajde sam. Oni na svetu rekla mrš. Ja sam rekao Milanu. Ajde, beži. E. Ajmo, sada. Bisi ga, jer opis je. Žele! Ne, žele. Jo, brate, sad moram ovako ovo sve posjeći. Kako nam osjeći? Za početak. Kući ćemo napraviti ovdje. Ovako. Cijelo. Pošto ne znam kako se iskorišćava, ovaj, kako se zove, na kompjuteru stvari, to ne znam. Ja sam 3 godine igrala gimnastiku, čuti, nisam, nisi, ja sam. Ivana, ajde čuti. Ali Nina kaže da ona ti... Ne, bro, li me kurac, to kaže Nina. Ali Nina kaže to. Dobro, Nina. 100 godina ti kažem, ja sam igrala 3, 4... Ivana, aj čute vas dve i... A Milan stalno govori neke ružne reči. Ajde, Milane, već tamo, dobro, znači, sad trebamo ovdje napraviti. Pa i ovo je isto da snimam. Tako da dopusti meni. Pa snimat ćeš, ajde. Kao da je to sad nešto bitno, jer tako...
vide, sto studendo, stiamo ancora dai, dai. Posle ovog klipa će izbaciti još jedan klip San Andreasa. Jo, brate, znači ne znam šta da, šta, znači ja sve ovo... Dina priča! Objašnjavam, znači prvo Minecraft, ja sam vam obećao. Ivana beži. San Andreas, čuti, čute više vas dvoje. Znači San Andreas i još mi treba Minecraft, e. I... Tako da, ajde ovako ovo posliječem. O, moramo sve posjeći i pa ćemo... Mama! Pa ti već snimaš. A da, da Minecraft. Znači moramo sad ovdje nekako ovak posjeći da imamo za drva i da imamo... 52 već imam. Ha? A mogli bismo i pobeći od ovdje da ne dođe možda neki creeper ili nešto. Ovo će sad ovdje biti moje kuće. Znači, to je jedini način kako da... Brate, ne mogu više. Evo ga! Isusa na polje! Isusa na polje! Isusa na polje! Ovo je spongnebo, konečno. Konečno na površini. Nije sve to. Kako koči ovdje više. A ne, a da, to, ja mislim mačka neka došla. Ne vidim. Neki leopar, neki tigar, pa ću ja da ubijem to mačku. Ne vidim, Mika. Mika. Dobra, bebo, daj tu. Ja pusti bebu, ja hoću. Ja, o tamo ovako još da imam. Beba. A o tamo još ovako da imamo za krevet i... Čuta više Ivana, i ti i ona. Pa Milan, kida bi. Ne kida, kidaj Milane, kidaj. Pa to je obična beba. Kidaj, šam se. Do naše sestre, zak ti niže. Jer tako Nina, da Vladimire, moraš da se usudiš malo. Nina, će da se pomijemo, može? Pomerila smo se, idem u kuhinju. Kod jo imu samo jednog brata. Pa imaš Milane, tako Nina? Da, Milane, imaš već brata. Pa koga? Pa Vladimira. I sad... Kako se iskorišćava ove orčice? Zbog pici, opet pala Nina. Više nećemo da se pomijemo. Zašto Nina, ja ti ništa nisam uradila. Ajde da prekinemo na to. Oćuti. Ja nisam kriva. Ti si kriva, a ja nisam. Pustite. Ja
znaš da ja ovo sad snimam za YouTube i ko će sad ovo gledati? Gasi. Pa ne mogu još. I to je to što si... Ne, nije još. Vidite obavno, gledajte, subscribe-te se na kanal, prijavite se za još čas. Preplatite se za još, ali neka... Ćao! Evo sam uđe da ga... Stite na miru. Nastavljamo. Evo, ba, znaš što ja... Ovo radi još nekada. Dobro, ljudi, znači ljudi, idemo gore. Moramo ovo nekako gore, moramo ovo nekako skloniti. Okay. Evo je naša kuća za početak, evo. Okay. I ako vam se svidio ovaj video, znači lajkujte, subscribe-ujte se na kanal, pretplatite se za još. Ćao! Reci Lina čao! Ivana, ona ne postoji. Lina ne postoji. Ne postoji stoko, ajde. I... Čekaj. Okej, znači. I...